Hvala prvo na odvojenom vremenu. Pre nekoliko dana je bio 5. oktobar, imam utisak da se nikada manje nisu bavili mediji tom temom, ali ja ne bih krenuo od tog datuma. Hteo bih da vas negde predstavim, jer s kim god sam razgovarao, pomenuo da ću s vama raditi intervju, jedan zajednički imenitelj, kako su vas opisali, kaže ideš da razgovaraš s jednim pametnim i pristojnim čovekom. Mislim da je to nešto što neko se slagao s vama politički ili ne, ali obeležava vas kao i političku ličnost i javnu ličnost, ako ćemo tako da govorimo. Imali ste jedan put vaš koji nije delovao da ćete završiti u političkim vodama i jeste li se s jedne strane pokajali što se tih 90-ih ušli u političke vode, a s druge strane šta vas je nateralo da možda jednu akademsku, sjajnu karijeru koju ste počeli pre svega na zapadu, negde zapostavite i da uđete u ovoj političku arenu ovde u ovoj zemlji? To je sve išlo spontano. Nisam ja ni u jednom trenutku baš doneo odluku da ću sad da ostavim jedno i da pređem u drugo, nego su me okolnosti i loš razvoj događaja u ovoj zemlji nekako vodile u tom pravcu. I tih 90-ih godina ja sam sve vreme se nadao i verovao da će se sve to brzo završiti i da ću se onda vratiti svojoj osnovnoj profesiji i svojom osnovnom opredeljenju, mogu patetično da kažem i svoje ljubavi. Ali se to, nažalost, nikad više nije dogodilo, osim u pojedinim kratkim periodima. Ne mogu da kažem da žalim. Zato što ovaj politički ili javni deo mog života je bio toliko interesantan i napet i neočekivan i nepredvidljiv, ponekad pomalo i rizičan, ali sve zajedno vredelo je u tome učestvovati sa svim tim ljudima i u samom vrhu tadašnje opozicije i u narodu i deliti sa njima te nade koje su se na kraju izneverile, ali je to vreme kad smo verovali u to da Srbija može da krene napred krupnim koracima neizbrisivo i jedinstveno kao ukupan doživljaj. A da se sećate možda tog nekog trenutka, pošto mislim da se svi negde pamtimo te bitne trenutke u životu, kada ste, ne znam, taj period odlučili, moje je sada da uđem u političke vode. Jer se sećate možda direktnog povoda? Da, sećam se. To je bilo, ja mislim, da li kraj 97. ili početka 98. Dotad sam ja nekako balansirao između svoje akademske karijere i javnog delovanja ovde i pravio sam dosta duge pauze i odlazio na strane univerzitete i tamo predavao, pa opet dolazio ovamo. I to krajem 97. početkom 98. godine pozove me Vesna Pešić, s kojom sam ja i privatno i porodično veoma blizak, iako nismo u svemu istomišljenici, ali je uvek među nama postojala neka posebna veza i neko posebno razumevanje, mogu čak da kažem i afinitet. I ona me pozove i kakva je Vesna neodoljiva, mi kaže, znate šta, vi više ne možete ovako. Ne možete ovako. Vi dođete ovde, pa malo budete tu s nama, pa pokažete želju i sposobnost neku i onda vas odjedan put nema 6 meseci. I vi morate sad meni da kažete pošteno, hoćete li vi u ovo da se uključite do kraja, ili, brate, nemojte više da nas zaluđujete. Mi sad formiramo Savez za promene, jedno ozbiljno okupljanje opozicije, tu će da budu i Milan Panić, i Dragoslav Avramović, i Zoran Đinđić,
i još nekoliko vodećih ljudi opozicije u to doba. I ja vas pozivam da uđete u to kao ličnost bez ikakve, bez ikakvih uslova i da budete ravnopravan član. Ili mi recite da to nećete i da nećete da se uopšte time više bavite i u redu stvar. I mene je taj nastup Vesnin toliko razoružao da sam ja prosto morao na to da pristanem i eto tad je u stvari doneta konačna odluka da to bude moj životni prioritet. A kako ste posmatrali do tog momenta, ajde da kažem od, ne znam, 89. 90. od uvođenja, od raspada zapravo ondašnje zemlje, kako ste uopšte posmatrali političku scenu? Jer mnogi danas govore da znali smo čim se Slobodan Milošević pojavio, čim sam ga čuo da priča i šta priča na televiziji, ja sam znao ko je on. Jeste li vi imali takav utisak da se odmah znalo o kakvom čovjeku se radi? Ja sam možda malo specifičan po tome što sam ja bio protivnik titoizma. I to još kao sa svim mlad. I da sam još u gimnaziji odbio da uđem u Savez socijalističke omladine s pitanjem da ako je to obavezno, onda nek me upišu tamo, a ako nije, onda ja neću. I od tad pa nadalje me bio glas čoveka koji je protiv tog poretka i te ideologije, što ja nisam krio i bio sam vrlo po tom pitanju rečit i otvoren, kasnije na fakultetu takođe. I već sam se suočavao sa iskušenjima, problemima, sukobima, pa i nekom vrstom diskriminacije. I na to sam navikao, jer tako su prolazili i moji stariji, i deda, i otac, i pradeda. Ali sa dedom i ocem sam živeo zajedno i to je bila realnost. Da smo mi građani drugog reda, da smo mi obeleženi kao reakcija i da mi nikad nećemo biti ravnopravni s drugima. Ali to ne znači da treba da ćutimo ili da sagnemo glavu ili da pravimo kompromis. Tako da i to moje iskustvo na Pravnom fakultetu u Beogradu, gde sam želeo da ostanem kao asistent i to mi je bilo u tom trenutku najveća ambicija i da pokušam da budem naslednik čuvenog profesora Radomira Lukića i da se bavim filozofijom prava, ali to mi nije bilo mogućno i onda sam u stvari iz rezignacije jedne otišao u Ameriku I tamo nastavio studije. U tom trenutku sam mislio da se više neću vraćati. Međutim, kako su stvari odmicale i razvijale se, naravno ja sam dolazio i odlazio tih 80. godina i onda me je pozvao Radovan Samardžić, pokojni direktor Balkanološkog instituta i naš legendarni istoričar, predivan čovek, i ponudio mi mesto u Balkanološkom institutu sa potpunom slobodom da radim šta ja hoću, da putujem gde hoću, da odsustvujem koliko hoću, što je bila, meni je to naravno veoma imponovalo i to sam prihvatio i tih 80-ih sam u stvari tako i živeo. Pitate me, odmah mi je bilo jasno o čemu se radi kad se pojavio Milošević. Ali jasno mi je bilo da i ta podela do koje je došlo među njima u tom Savezu komunista Srbije u stvari su predstavljale dve strane iste medalje. I da oni ideološki nisu različiti, oni se razlikuju po metodama, ali suštinski oni misle isto, svi su oni iz istog šinjela izašli, a taj šinjel nije Gogoljev, nego je Brozov, ako nije i Staljinov. Tako da sam s pojavom Miloševića tek postao zagrižen, zato što je u tom trenutku neko hteo da preotme moje srpstvo i da ga prikaže na način protiv kog sam ja bio i iz ubeđenja i iz osjećaja. Jer dotad
biti protivnik Titovog poretka i režima, ideologije, poistovećivalo se sa srpskim nacionalizmom. Onim starim, sad veoma prevaziđenim osjećajem srpstva. Kom sam ja pripadao, pripadam, hvala Bogu, i dan danas. I onda se pojavio neko, neki ljudi, uljezi, koji do juče su se odricali srpstva i gazili po njemu i ponižavali ga i brisali ga. Sad odjedanput oni najveći Srbi na svetu. I mene je to, i do dana današnjeg me to najviše iritira. Da neko ovde uzima tapiju na to šta je srpstvo. I da to pravo da tumačimo i doživljavamo srpstvo na različite načine hoće da nam negiraju. I da oni nas optužuju da nismo dovoljno dobri Srbi. E, to je granica koju ne dozvoljavam iko da pređe. Moje je apsolutno pravo da tumačim interese svoga naroda onako kako ja to procenjam. I niko drugi. Kao što je i njihovo pravo da ga tumače na svoj način. Ali niko nema prava da to natura onome drugome i da proglašava da je ona izdajnik samo zato što ne misli isto kao on. A oni su do juče bili svi ti to isti. Ili su se kao vi danas juče ispilili, ne znaju nos da obrišu, ali zato da lupaju talambase, to jedino znaju. Ali pomenuli ste Radovana Samardžića i on ima u jednoj svojoj knjizi sjajnu rečenicu "I ostali su ljudi zlo u njima". Kada ste vi videli, jer tu se ne pojavljuje samo Milošević, tu se pojavljuje i Tuđman, tu se pojavljuje i Izetbegović, i mnogi govore kako su svi oni hteli zapravo da budu mali Tito, ali u tom svom nekom stremljenju su onda doveli do onoga do čega su doveli. Govoreći o zlu, kad ste videli da zlo uzima mah? Ma ja sam ipak istoričar. I svestan sam bio i znao sam, nažalost, dosta o zlu koje se zapatilo među jugoslovenskim narodima i mnogo ranije. I pribojavao sam se tog zla zato što sam znao da je ono samo potisnuto, da nije izbrisano i da su te traume na svim stranama ostale duboko u podsvesti. I da mnogo mora da se pazi da one ne izbiju na površinu ponovo. Međutim, to se dogodilo i ne samo što se dogodilo, nego je to zloupotrebljeno i doživeli smo novo krvoproliće posle onoga tokom Drugog svetskog rata. Ali krvoproliće je krenulo i ranije. Od atentata na Stjepana Radića u Narodnoj skupštini 28. godine, a Radić je u to doba za Hrvate više bio nego što je kralj Aleksandar za nas. A onda je odgovor Hrvata bio ubistvo kralja Aleksandra 34. godine. Ako nije ranije bilo jasno da između Srba i Hrvata teško može da dođe do istinskog i iskrenog bratimljenja, i da je sve to bilo samo pitanje interesa i procene i računice sa obe strane, onda je posle ovih stravičnih događaja gde su dva nacionalna simbola, dva neprikosnovena predvodnika dva naroda platili to glavama oba u atentatu, već je moglo da se pretpostavi u kom će pravcu stvari ići. I umesto da, kad je došlo već do toga da ta federalna Jugoslavija ne može da opstane, jer većina naroda u njoj ne želi da živi, onda je moje mišljenje i tad i danas bilo da je to moralo da se izvede na miran način. U redu, neće. Hajde da sednemo kao ljudi i da se dogovorimo kako ćemo da se raziđe. Mi ne možemo i nemamo ni moć, ni pravo da utičemo na to koga će za svoje lidere da izaberu drugi. Ako su Hrvati izabrali Tuđmana, mi smo u odnosu na to bespomoćni.
Ako su muslimani izabrali Aliju Izetbegovića, mi smo u odnosu na to bespomoćni. Da li su ti ljudi po mom ukusu? Nisu. Ali nije na meni da o tome sudim. Isto onako kao što ni oni nemaju prava da sude o tome koga mi ovde biramo pod uslovom da ga biramo na poštenim i demokratskim izborima. Problem s Miloševićem s jedne strane je bila njegova pogubna politika, ali više od toga problem s njim je bila uzurpacija vlasti, koja je obeležavala njegovu vladavinu od prvog do poslednjeg dana. I protiv toga smo se mi primarno borili. Nismo se mi borili zbog toga što je njegova politika bila katastrofalna, primarno. Nego smo se borili zbog toga što je on uzurpator vlasti, pa na osnovu te uzurpacije vlasti može da vodi jednu takvu nekontrolisanu, destruktivno, pokazalo se na kraju, i samo destruktivnu politiku. A mislite da bi do rata došlo da je na čelu Srbije bio neki drugi čovjek, a ne Slobodan Milošević? Ubeđen sam da ne bi. Ubeđen sam da ne bi. Drugi tu bitan faktor koji se stavio u službu Miloševićeve politike i koji je u stvari najodgovorniji direktno za krvoproliće, to je Jugoslovenska narodna armija, to jest njeni generali, koji su listom stali na stranu Miloševićevu, zajedno sa ogromnim arsenalom oružja kojim su raspolagali. Naravno, na to je reagovala i ova druga strana i treća strana. Niko u tome nije, nema tu nevinih i krivih. Svi su krivi, ali to ko je krivlji, a ko je manje kriv, je vrlo bitna razlika. Ali Milošević je, bar se tako činilo 90-ih, mogao dosta rano da padne i da ne dočekamo sve one godine. Govorim konkretno 9. martu. Taj 9. mart, o kome sa ove istorijske distance mnogi govore kao sad o nekoj izrežiranoj predstavi, toliko da kažu, pa zašto nije do kraja izveden kako je trebalo, i da je tu neko zakazao, očigledno, kažu danas, namer. Konkretno, zašto nije uspeo 9. mart? Nije dobro da imamo iluzije. Prevrati se čine pomoću sile. Revolucije se izvode pomoću sile. Opozicija ni 9. marta, pa ni kasnije, nikad nije raspolagala silom kojom je mogla da izvrši jedan takav prevrat. Mi smo insistirali na demokratskim principima za smenu vlasti. I verovatno bi do toga i došlo da je Milošević bio spreman da prihvati ta elementarna pravila igre. Ali pošto oni ljudi oko njega u demokratiju nikad nisu verovali, i kad su je prihvatali, prihvatali su je neiskreno i gledali na svaki način da je zloupotrebe, da je podriju, da je obesmisle. Kao reakcija je došao 9. mart, vrlo spontano. Ali nije tu bilo okolnosti koje bi mogle da dovedu do toga da on bude svrgnut s vlasti. I 5. oktobra, kad je do toga došlo, to je moralo da bude izvedeno u saglasnosti i uz pomoć onih poluga Miloševićeve vlasti koji su u rukama držali oružje. Ali 9. marta je delovalo ozbiljna situacija, s obzirom da su se pojavili tenkovi na ulicama. Dakle, režim jeste bio u strahu da može da padne, iako sad čujem da mnogi prebacuju odgovornost isključivo na vojni vrh, jer kažu da Milošević nije ni naredio izlazak tenkova, nego eto, neki je tamo u vojsci doneo tu odluku. Ali u svakom slučaju režim je osjetio da je ugrožen. Ako dobro pamtim, odluku je doneo Bora Jović kao predsednik predsedništva SFRJ, koje je upravo tih dana vodilo jednu od svojih jalovih diskusija negde u podrumu ili suterenu Narodne skupštine. I upravo tih dana je jedan general JNA
otišao u Moskvu da pita Ruse da li oni odobravaju vojni udar u Jugoslaviji. I pošto su Rusi u to doba bili ophrvani sopstvenim teškoćama, tadašnji načelnik generalštaba ruskog, mislim da se zvao Jazov, je, a ovaj naš general, koji je, to jest njihov general koji je išao, tamo je bio Adžić, odbio da da podršku jednom takvom vojnom udaru i onda se od toga odustalo. Uporedo s time se događao 9. mart i oni su bili veoma nervozni zbog cele te situacije i onda, pogotovo što je na ulicama bilo 40-50 hiljada ljudi, što je za ono doba i za njihov doživljaj apsolutne vlasti bilo zabrinjavajuće i iz te nervoze su izveli tenkove na ulice. Ali realne mogućnosti za promenu vlasti nije bilo. Još je postojala SFRJ, još su postojale te njihove institucije koje su svi koristili. To vas pitam zato što danas mnogi govore kako i upiru prst u Vuka Draškovića i kažu da je on negde politički tu zakazao, politički kako god, ali da je zakazao jer da je možda on bio odlučniji ljudi oko njega da bi taj 9. mart drugačije izgledao. Kako je vaše viđenje? Ne vidim šta je moglo da se uradi. Mislim da je Vuk napravio grešku što je ušao u pregovore i nešto se viđao, ne sećam se više s kim, i posle toga bio uhapšen. Taktički to nije bilo dobro izvedeno do kraja. Oni su se bili nešto zabarikadirali u Narodnoj skupštini, ovi opozicioni poslanici. S njima je bio i Leon Cohen. Sve to je bilo haotično, ali nije bilo suštinsko. Suštinske promene vlasti nije moglo da bude, zato što su taj ideološki bedem držali zajedno Milošević, njegova stranka, JNA, policija, UDBA. Kako ćete vi protiv toga? Mi opozicionari u to doba na čelu s Vukom Draškovićem bili smo sve suprotno toga. I desničari, i srpski nacionalisti, i demokrate, i prozapadni. Dakle, mi smo bili opasnost koju je trebalo na svaki način suzbiti. Mogućnost za promenu vlasti u takvim okolnostima ja nisam video ni onda, ne vidim ni danas. A kako ste onda doživljavali taj Miloševićev put od čoveka koji je bio prozvan kao garant mira, kao faktor stabilnosti, pa onda do balkanskog kasapina? Koliko je tu uloga Zapada bila, pre svega Sjedinjenih Država? I sad sa ove distance, to vas pitam i kao istoričara, kakva je on istorijska figura u toj spoljnoj politici? Kako je on doživljavan taj njegov razvojni put? Jer on je bio ocrnjen od početka, to... Nije bio ni broz. Zapadnjaci su, Amerikanci pogotovo, da upotrebim jedan njihov izraz na srpskom, bit će malo slobodan, ali oprostit će mi vaši gledalci, kurvini sinovi. Onaj koji veruje u to i uljuljkuje se u iluzijama kako su velike sile ispravne, dosledne, iskrene u odnosu na interese drugih naroda, malih ili velikih, taj je ili mnogo naivan ili mnogo pokvaren. Mi smo to iskustvo istorijsko već imali. Loše. Sa zapadnje. Pogotovo sa anglosaksoncima. Ali pošto mi sopstvenu istoriju ne znamo, onda smo padali u nesvest kad se to ponovilo. I njihova politika prema Miloševiću je bila apsolutno u skladu sa njihovim interesima. A njihov interes primara nije bio da Srbija postane demokratska zemlja. To je interes naš koji živimo ovde. Isto onako kao što nije naš interes da li će Amerika biti demokratska zemlja ili ne, ili Velika Britanija, nego je to interes tamošnjih građana. Oni vode politiku u skladu sa svojim interesima. I onda, kad je Milošević bio ili se njima činilo da je
kooperativan, onda je bio faktor mira i stabilnosti. Onda, kad im se zamerao, onda je bio balkanski kasapin. A je li po vama onda on bio jedan naivan političar koji je verovao da Amerikanci zaista u njega, ne znam, polažu tolike nade? On je svakako bio, pisao sam nešto o njemu još vo vremja, pre, boga mi, skoro će 20 godina. Po mom sudu, on je čovek koji nije razumeo svoje vreme, koji je ostao ograničenih vidika. Nije razumeo ni ono što se događa u zemlji, nije razumeo ni ono što se događa u svetu, nije razumeo ni koji su pravi interesi Srba. On je toliko bio ideološki zaslepljen, nedovoljno obrazovan, po prirodi doktrinar, dogmata, da od njega više od ovoga nije ni moglo da se očekuje. On nije imao nikakvu viziju. On se sukobio sa realnostima sveta i vremena u kojem je živeo i, nažalost, pošto je bio na našem čelu, u tu svoju zabludu odveo i nas. Zato je tako nesrećno i završio. Sada se vraćam na ovo što ste pominjali, taj poziv Vesne Pešić da se priključite. I negde sam slušao ili čitao da ste, ne znam koji godina, ali svakako pre tog 5. oktobra, imali jedan zanimljiv razgovor sa Richardom Holbrookom, vi i još nekoliko opozicionih političara, gde on otprilike vama, pa ajde da kažem, pobio sve nade da može doći do smene Miloševića i upirući zapravo akcenat sve vreme na to da je Milošević taj s kojim treba razgovarati. Kako ste to doživjeli? O čemu se to radilo zapravo? Ni pre nego što sam ga upoznao, pokojni Richard Holbrook, Bog da mu dušu prosti ako može, nije bio moj favorit. Ne po politici koju je vodio, nego po karakteru. Takve sam ljude tog kova, te sorte, što bi rekao Slobodan Jovanović, sretao i ranije. Ja se želim, jednom ste, ja mislim, za njega rekli da je on zapravo američki Šešelj. Da. Inteligentniji, lukaviji, podmukliji od Šešelja. Ali u nastupu isto tako bahat, bio jedan krupan čovek, od sigurno 100 kila, 1,90 m visine, vrlo nabusit, ponašao se kao da je posisao svu mudro sveta i uglavnom su ljudi pod uticajem ili utiskom te njegove nadmenosti i agresivnosti se povlačili. Nije slučajno što su Amerikanci baš njega na kraju balade izabrali da pregovara s Miloševićem i on je jedini s njim i uspeo da izađe na kraj zato što su po tim osobinama bili dosta slični. Na kraju je on nadigrao, naravno, Miloševića, ali njihove su prirode bile gotovo podudarne. Elem, nađo smo se mi u Vašingtonu na čelu sa pokojnim profesorom Avramovićem, nas nekoliko opozicionara i nije... Koje godine bilo? To je bilo 99. Krajem 99. I nije bilo predviđeno da se vidimo s njim. On je tad bio ambasador američki u Ujedinjenim nacijama i sedeo u Njujorku. Ali je došao iznenadan poziv njegov posle našeg veoma uspešnog razgovora s Madeleine Albright, gde je prednjačio profesor Avramović i u tom trenutku bio fenomenalan, apsolutno fenomenalan. I svi smo mogli od njega da učimo kako se to radi. I u razgovoru sa senatorima, i pogotovo u razgovoru s Madeleine Albright. Dakle, pozove nas Holbrook na večeru. U najskuplji, naravno, hotel u Vašingtonu. I mi onako sa nelagodom odemo na tu večeru. Bilo je čak i oni koji su bili protiv toga. Ja sam rekao, ako vi nećete, idem sam. Ja jedva čekam da ga vidim. I da mu kažem šta ima da mu kažem. Tako da se ta večera, da skratim priču, završila jednim okršajem verbalnim između njega i mene, da ja nisam teo da odstupim.
I bio tu prisutan i Chris Hill, današnji ambasador u Beogradu, koji je bio tad desna ruka Holbrooka, Amerikanci bi rekli sidekick. I sve vreme mu šaputo na uvo ko je ko, jer ovaj nije nas sve poznavao. U svakom slučaju, taj okršaj se završio njegovom priličnom ljutnjom i onako izgubio je takt, iznervirao se, što je bio moj cilj. Oko čega ste se sukobili, jer? Oko toga što sam ga ja optužio da podržava Miloševića na vlasti. I da sve što je radio, samo je radio da njega učvrsti na vlasti. I da on nosi odgovornost za to što je Milošević radio. Zato što je na njemu insistirao. Na što je on naravno poludeo i rekao to, počeo da se dere, to nije istina, to nije istina. Ja sam samo hteo mir u Bosni, na što sam mu ja rekao, možda je to tačno što vi kažete, ali ostavljali ste potpuno suprotan utisak. E, onda je malo lego taj razgovor i on, da kao bude zanimljiv, on počne da nam govori o tome kakve su večere kod Miloševića. I da se tu uvek jede jagnjetina i da je njemu već ta jagnjetina Miloševićeva dosadila i bla, bla, bla. Na što mu ja kažem, da se ne lažemo, vi i ja. Da je Milošević potpisao sporazum u Rambujevu, još biste vi s njim jeli jagnjetinu u Beogradu, ne biste gubili vreme sa srpskom opozicijom u Vašingtonu. No, a što... Katastrofa. Prosto loko. Završi se to tako što me on upamti, a ovi moji saborci su se prilično na mene bili nabesili, jer sam navodno ja prešao sve granice pristojnosti. Kad sam ja rekao, to je bio moj cilj. Moj je bio cilj da ga iznerviram. Pritom ja ne predstavljam nikog, ja nemam stranku, ne izlazim na izbore, baš me briga. Ako vam ja ne odgovaram, nije trebalo da me zovete da idem s vama u Vašingtonu. A ako ste me već pozvali, onda ću ja da mu kažem to što ima da mu kažem. Ja tu zemlju dobro poznajem, o njoj se dobro osjećam, nemam nikakav kompleks prema bilo kome, pogotovo prema nekome ko što je Holbrook. Tri put sam školovaniji od njega, njegov materin jezik govorim jednako kao on. Zašto bi ja bio na bilo koji način frustriran da mu kažem ono što zaista mislim? I što sam bio ubeđen da neko mora da mu kaže. A što je on očekivao zapravo tog sastanka sa vama? Ma on je nas zvao da bi nas razbio. Jer je već dobio info. Ajde ovako da kažemo. On i Madeleine Albright nisu mogli da se vide. To je takva netrpeljivost među njima da nisu mogli da u istoj prostoriji budu njih dvoje zajedno. Ona je bila na mestu državnog sekretara, on ambasador u Ujedinjenim nacijama, ni u istom gradu nisu bili. I pošto smo mi, ponavljam, zahvaljujući neverovatnoj sposobnosti profesora Avramovića, ostavili veoma dobar utisak na Madeleine Albright i uopšte na ljude u State Departmentu, to je stiglo do njega. I on je odmah smislio kako će sad nas da razbije. I pozvao nas je na večeru da nam postavi pitanje koje je naše rešenje za Kosovo, još onda. Računajući na to da smo mi po tom pitanju nejedinstveni i da će tu svako od nas da priča svoju priču. To se i dogodilo. To se i dogodilo. Jer nisu svi razumeli da je to žiška koju je on bacio među nas. I pošto je mene ostavio poslednjeg, ja sam imao dovoljno vremena da vidim o čemu se radi i te onda to da zaustavim i da ga iznerviram toliko da mu cela ta njegova kombinacija propadne. Jer njegova ideja bila, mogu da potpišem, da sutra dan ode kod predsednika Clintona, gde će da bude i Madeleine Albright, gde će ona da referiše da se videla s nama i Bog zna kako, a onda kaže, ma nemojte, molim vas, sinoć sam bio s njima na večeri, pitao sam ih najvažnije pitanje i od svakog od njih dobio drugačiji odgovor. Ma manite se srpske opozicije. I to sam hteo da sprečim. Po cenu da dođe do tako verbalnog jednog sukoba koji nije prešao ispod granice pristojnog rečnika, ali su glasovi bili malo podignuti, što meni nije strano.
Kasnije sam imao i okršaj sa današnjim predsjednikom Amerike, Bidenom, koji se loše završio i gdje sam ja pogrešio. On je tad bio na čelu spoljnopolitičkog komiteta Senata američkog kao predstavnik demokratske stranke tad u opoziciji posle pobjede predsjednika Busha. Ja sam već bio na mjestu ambasadora, ali u tom ranom trenutku nisam shvatio da se moja uloga promenila i da ja više nisam opozicionar s beogradskih ulica koji može se obračunava sa Holbrookom i da ga baš briga, nego da sam zvanično predstavnik svoje zemlje. I na jednom saslušanju pred tim odborom za spoljne poslove američkog senata kojim je on predsjedavao, i on rekao, našao mene da uči istoriji, i u tom svom nekom nastupu da impresionira ove ostale senatore, on kaže 1918. kad je stvorena država Slovenaca, Hrvata i Srba. Ja mu kažem, nije tad stvorena, ta se država nije tako zvala. Ta se država zvala Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca. On mi na to kaže, pa to je isto. Pa rekao, toliko je isto da ste mi to rekli na ispitu, ja bi vas oborio. A pritom još on nije dovoljno školovan, on ima neki mali koleđ, on je vrlo po tom pitanju osjetljiv. A inače je jedan uobraženko i tačno sam ga pogodio u slabu tačku. Naravno, ovi drugi senatori s kojima sam ja bio mnogo bliži, uglavnom republikanci, Spektor, Lugar, Vojnović, posle su mi rekli, alal vam vera, pa to mu nikad niko nije rekao. Ali posledice su bile da se on na mene užasno naljutio i uvredio i da Boga mi nekoliko meseci nije hteo ni da me čuje, ni da me vidi. Jedva sam to nekako ispeglao, ali nije bilo pametno. Možda je bilo ovako, kako da vam kažem, da, sad je dobra priča. Da. Ali u tom trenutku je bila greška. Zato što nije isto kad razgovarate sa strancima, pogotovo tako moćnim, kao običan opozicionar, a sasvim je drugačije kad se nađete na mjestu ambasadora. Onda ovakvu prirodu kao što je moja, čovjek mora malo da uštopuje da bi bio efikasan u onome što mu je zadatak. Spomenuli ste nekoliko puta Dragoslava Avramovića i sad da proverim kod vas, da li je bilo zaista rasprave oko toga da on bude zapravo predsjednički kandidat, i ako jeste, zašto nije, zašto je na kraju onda, ako je već, a i znamo i svi koliki je on ugled uživao i kod nas, evo vidim i preko, zašto je to onda na kraju bio Vojislav Koštunica? Nije bilo uopšte rasprave. To je bio jedinstven stav svih nas. Nije se dovodilo u pitanje da će Dragoslav Avramović biti zajednički kandidat opozicije. To je u to doba pravio pitanje samo SPO Vuka Draškovića, koji na kraju je istupio iz DOS-a. I ja mislim da je malo mlađi bio i da ga je zdravlje bolje poslužilo, sve bi bilo mnogo drugčije s njim. Iako ni s njim nisam bio istomišljenik, da se razumem, ali je bio izuzetan čovjek. Po širini, po samouverenju, po iskustvu koje je nosio, taktu koji je imao. Znači, on je odustao, nije neko? Evo šta se dogodilo. On i ja smo otišli u London, sami on i ja, na neke razgovore s Englezima, dosta osjetljive. I pošto on u mene imao poverenja, ponavljam, iako nismo istomišljenici, on je tražio da idem ja s njim. I mi smo otišli u London, nismo stanovali u istom hotelu. I jednog jutra mene zovu hitno da dođem. On je jedan pao niz stepenice, da li ima neki mali moždani udar, ili nešto, su mu popustili bubrezi. U svakom slučaju,
zdravlje moje naglo popustilo. Ja sam organizovao da bude hitno prebačen u Ženevu, gde on u stvari živeo i gde mu je bila žena. I vratio sam se u Beograd sam i odmah pozvao Zorana Đinđića i još nekoliko ljudi i rekao, teško će se on oporaviti za ovo što nama treba. Nažalost. I ako se bude zdravstveno oporavio, neće moći da izdrži kampanju. I od tog momenta je počelo da se razmišlja o alternativi. To je mogao da bude, sad slagaću vas, maj mesec. Da li april, da li maj mesec 2000. godine, ta epizoda u Londonu. On se posle oporavio. U međuvremenu, na Zoranovo insistiranje je izabran Koštunica, pokojni Vladan Batić i ja, koji Koštunicu smo najbolje poznavali, smo upozoravali Zorana da to nije najbolje rešenje, ništa nije vredelo. Oporavi se Avramović bar toliko da možda dođe u Beograd i moli sastanak sa nama. Već Koštunica, objavljeno da je Koštunica kandidat i sećam se tog razgovora. Ja mislim da sam ga tad poslednji put i video Avramovića. I kaže Zoranu, pošto on sa svima bio na vi i mi s njim, i kaže Zorane, za Boga, pa jel mora Koštunicu? Međutim, Zoran ga isprati i tako se to završilo i tako je Koštunica postao kandidat za predsednik i kasnije pobednik na izborima. Pa sad ja i vas to da pitam, jel morao Koštunica u smislu, da li bi po vama bilo koji, ajde da izuzmemo Zorana Đinđića, jer zaista ako je neko anatemisan toliko bio i u DOS-u bio on, ali da li bi neki drugi kandidat sa snagom koji je DOS pružao tom logističkom podrškom, mogao da iznese tu pobedu, a da nije Vojislav Koštunica. Dakle, zanima me kako se došlo do, jer su razne priče od toga da je on najmanje zlo bio, da, ne znam, u narodu je bio najmanje poznat, pa samim tim i najmanje osporavan, ili je taktika bila neka druga pri izboru? Zoran je imao tu ideju, tipično Đinđićevsku, da je Koštunica kandidat koji može da pobedi Miloševića jer ima tu popularnost i među glasačima i simpatizerima Miloševićevim, s jedne strane. S druge strane, sećam se njegovog izraza. Nema stranku, nema pare, držim ga na kratkom lancu. Citiram Zorana. Ali izgleda da je neko drugi taj kratak lanac držao pre i nezavisno od Zorana. I mi to naravno nismo znali. Niko od nas nije mogao da pretpostavi kuda će sve to da odvede i u šta će Koštunica kasnije da se pretvori. Mi smo samo imali bojazan od te njegove tvrdoglavosti, inertnosti, zadrtosti koje on i ranije pokazivao. Ali nismo mislili da će se pretvoriti u garanta kontinuiteta. Što je ključ cele priče o 5. oktobru. Da li je to bio diskontinuitet sa prethodnim režimom ili je to bio kontinuitet sa prethodnim režimom? Ispostavilo se da je bio kontinuitet, zato i nije mogao da bude efikasan, zato je jadan Zoran izgubio glavu. Da, dosta se govori o 5. oktobru, ono što je meni zanimljivo je možda dan ili dva pre tog 5., dakle 3., 4., kada se već zna da će tog skupa biti, ali se ne zna kako će on proći, jer naslučivalo nešto da je to dan obuke po vama, i onda ću vas posle vratiti zapravo na taj 6., kako kažu, nikad se u političkom smislu nije dogodio, ali zapravo 6. gde mnogi shvatili da je 5. propao, a da nije ni počelo sve. Znalo se da će 5. oktobar biti dan D. I cela ta ideja, organizacija, plan, sve je bilo Zoranovo.
I mi smo bili na jednom sastanku na kom nam je vam to nismo bili svi, bilo nas je nekoliko, samo predočio elemente tog plana. I sećam se sa svim sitnicama i detaljima, ko kreće, odakle, šta, kad, satnica, sve. I sećam se da sam mu ja na to rekao: Zorane, meni izgleda kao da ti hoćeš da mi letimo avionom, mi ne znamo ni da vozimo bicikl. Znajući koliko smo mi u organizaciji klimavi i nepoznani, ispostavilo se da je on bio u pravu i da je taj 5. oktobar izveden u tom smislu gotovo bez greške, u tehničkom smislu. Ali pošto smo imali Koštunicu kao izabranog predsednika koji se te noći viđao s Miloševićem, a to od nas krio, viđao sa Pavkovićem, pa to od nas krio, pa sutradan se viđao sa ruskim ministrom spoljnih poslova Igorom Ivanovim, opet od nas krio, onda su nama u stvari ruke bile vezane, a ni mi, ruku na srce, nismo svi bili istinski revolucionari. Mnogi su i među nama, dakle među opozicionim liderima, bili zainteresovaniji za to da se formalno preuzme vlast i da oni zasednu određene fotelje, nego da se ide do kraja. Možda su se neki malo i uplašili, bilo i toga, a nekima je onako zažagrilo u očima. Nije tu bilo dovoljno revolucionarne svesti. Je li se na kraju saznalo šta je Koštunica radio na sastanku sa Miloševićem, u smislu otkud on tamo, na kraju sad, kažem, posle ovoliko godina? On nikad ništa o tome nije rekao, on uopšte ni o čemu nikad ništa nije rekao. Niti je napisao svoje memoare, pa bar da vidimo njegovu verziju tih svih događaja. Dakle, ne znamo, to su znali samo on i Milošević. Navodno, po Pavkovićevom svedočenju, on je odveo Koštunicu kod Miloševića, ali nije prisustvovao razgovoru, nego bio ispred, a oni su razgovarali u četiri oka. Ako je to tačno, onda je Milošević to sa sobom odneo u groba, a Koštunica do danas nije rekao ni reč ni o tome, ni o drugim krupnim odlukama i momentima presudnim u kojima je igrao glavnu ulogu. Da, to jeste malo indikativno da su svi lideri DOS-a, osim Koštunice, na ovaj ili onaj način govorili o tom periodu i posle toga. On se nekako, doduše on je bio u medijskoj nekoj legali, imam utisak i dok je bio na vlasti. Ali tek sada, dakle, imam utisak da mi njegovu priču koja nam fali da bismo popunili tu slagalicu, nikad nećemo čuti od njega. Pretpostavljam, kad ljudi ćute, ćute iz određenog razloga. Obično, državnici koji su učestvovali u tako sudbonosnim vremenima kao on, za sobom ostave neki trag. Možda će jednog dana da se pojavi neko njegovo svedočanstvo, neka njegova sećanja. To u ovom trenutku još ne znamo, možda on to piše ili je već napisao, pa čeka neki moment da se to objavi, možda čak i posle njegove smrti. Biće svakako zanimljivo, ali znajući njega, veoma bi me iznenadio kad bi na taj način razmišljao da za sobom ostavi određeni trag i da potomstvo bar toliko bude obavešteno šta je on u stvari hteo. Mi ne znamo šta je on hteo. Mi znamo šta nije hteo. Ali šta je hteo, kakva je njegova vizija bila, mi to ne znamo. On je hteo da sačuva Saveznu Republiku Jugoslaviju. Pa posle je insistirao na toj nakaradnoj, kako se zvala, zajednici Srbije i Crne Gore. Pa sve to propalo. Svi ti njegovi projekti su propali. Pa je onda zatezao te hoće u Evropsku uniju, te neće u Evropsku uniju. Šta je njegov stav bio, mi ne znam. Ali to sam pitao i gospodina Čanka kad sam razgovarao sa njim. Da li je moguće da većina u DOS-u nije mogla da ga nagovori na neke stvari, da ga ubedi u nešto, pogotovo kad se radilo o tom demontiranju Miloševićevog aparata. Dakle,
Da li je moguće da nije moglo da se ovom ubedi da se kaže ti neki ljudi moraju da budu ili uhapšeni ili procesuirani na bilo koji način koji su zaostali iz tog Miloševićevog perioda? Dve su to stvari. Ne znam šta mi je Čanak rekao. Što s mog stanovišta, iz mog znanja, proističe ovo. Prvo, mi nismo bili jedinstveni. Ovaj ostali deo DOS-a nije bio jedinstven. I tu je bilo mnogih koji su lavirali i preporučivali se Koštunici zato što je pobedio na izborima i računali da će uz njegove skute oni da prosperiraju bolje nego ukoliko bi mu se suprotstavili. Jer, setite se, tamo u DOS-u je bilo raznog zelja. I ovoga i onoga. I do jučerašnjih Miloševićevih saradnika i pripadnika JNA, raznih ljudi je tu bilo. Mnogi od njih su imali te svoje neke lične računice. I preporučivali se Koštunici. I bili nepoverljivi prema Zoranu. Ne bez razloga. Sa druge strane, Koštunica je jedini raspolagao realno moći. Tako da kako smo mi na nešto njega mogli da nateramo kad je on na svoje strane imao i vojsku, imao i UDBA, imao poluge koje mi nismo. Sve do formiranja vlade krajem januara 2001. godine. A i posle toga, dotle se Koštunica već tako etablirao da je postao više njihov predsednik nego što je naš. I više se s njima družio i savetovao nego što, a u odnosu na nas je bio na distanci, kao da nas ne poznaje. Njemu su odjedan put ljudi najgori mogući postali najbliži politički saborci. Ja sam naivan u jednom, to znajući ga 20 godina i misleći da je on to za što se on godinama predstavljao, otišao kod njega da ga upozori. Jer su neki od tih ljudi sa mnom bili na fakultetu. I bili i sukani mač partije na pravnom fakultetu, pošto je on sa istog tog pravnog fakulteta isteran. Ti su zadahijali. No što se on potpuno ogluši. I kaže mu, čoveče, je li moguće da ti imaš poverenja više u ljude koji su bili na suprotnoj strani od tebe celog života, koji ti uopšte ne poznaješ, koji su ti predstavljeni, plasirani, prekjuč, nego u nas koje znaš 20 godina i s kojima si vodio tu borbu? Ništa. Apsolutno ništa. Nikakva reakcija. Iz čega možete da izvedete zaključak zašto nije bilo 6. oktobra? Naše nejedinstvo s jedne strane i Koštunica koji je s jedne strane prešao na drugu. Šta, moram to da kažem, žao mi je i biram reči, ali ne mogu da zaobiđem istinu. Ali ono što mi je zanimljivo, u nedavnom razgovoru sa Vukom Draškovićem, kada smo upomenuli taj deo gde je trebalo da se razmontira Miloševićev aparat i gde ja ga konkretno pitam da li se on slaže sa time da je Koštunica bio taj koji je kočio, on kaže da, ali spominje Zorana Đinđića i da su oni zapravo na neki način, kako on kaže, čak mogu da nađem taj citat, podelili saradnike. Pa kaže, Koštunica ne da Markovića, ali zato Đinđić ne da Legiju. Nije to baš za poređenje. Naravno, sa Vukovog stanovišta čoveka koji je bio predodređen da vodi definitivan obračun s Miloševićem, a na kraju je ostao potpuno van toga, mora da bude gorčine čak i sad posle 20 i koliko godina. I Vuka to peče sve ovo vreme. Da ne zaboravimo da su i on i njegova stranka sarađivali s Miloševićem mnogo pre 5. oktobra i ulazili u vladu i bili ministri
i zauzimali različite položaje, uključujući i podršku Miloševićeve stranke za njihovu vlast u Beogradu. Tako da nije ni kod njega baš bilo doslednosti u tom pogledu. A onda da vas konkretno pitam, dakle, da li je samo Koštunica kočio ili još neko u vrhu DOS-a? Dakle, da li je samo Koštunica bio taj koji nije dao da se do kraja taj Miloševićev aparat razmontira? To je teško pitanje. Mislim da sa Koštunicinog stanovišta, Koštuničinog stanovišta, bilo mu je jasno šta radi. I da u toj kompromiserskoj politici prema nasleđenim polugama vlasti on ovu zemlju štiti od građanskog rata. To on tako, mogu da potpišem, da on to tako objašnjava. I da je na njemu bilo da spreči da dođe do krvoprolića. Tako on to pravda. U suštini on je prešao Rubikon u pogledu saradnje. Što onda to nije radio i po Titu? Zašto je tek kad je postao predsednik države shvatio da on treba da bude most između jedne i druge strane? Što onda nije bio taj most celog života? Nego je onomad bio veliki protivnik i isključivan s fakulteta i pisao knjige i ne znam šta sve nije radio, a onda kad je postao predsednik, onda je shvatio kako oni nisu tako loši i kako s njima može da se ide u svetlu budućnost. Nije to baš dovoljno ubedljivo kao argument, ali on to tako tumači. Ja opet mislim da je on bio nedorastao. I mislim da oni kad su ga uvatili u te svoje udbaške mašine u kojima oni imaju ogromno iskustvo, on je na to naseo. Što iz svojih kompleksa, što iz čiste naivnosti. Njegovo životno iskustvo uopšte je vrlo ograničeno. I iz te svoje mišije rupe u kojoj je bio celog svog života, sad odjedanput izađe na veliku scenu i to se oko njega motaju razni, koji mu razne priče pričaju i pune uši i donose dokumenta i referišu ovome i onome, što je njihov posao i što su radili celog veka svoga, i on u to veruje zato što mu se sviđa da veruje. I sviđa mu se to da mu svako jutro onaj, kako se zvao, Aca Tomić referiše šta ko od nas opozicionara radi, s kim se viđa, šta kaže. To mi je Koštunica. Dalje od toga on ne dobacuje. Zoran je sasvim jedna druga priča. Zoran, iako je filozof po obrazovanju, je bio ekstremni pragmatik. I bio je svestan da s pravom, da u tim trenucima, ono što sam rekao na početku, odlučuje sila. Ne odlučuje uverenje, pročitane knjige, ispravnost stavova, poštenje. Ništa od toga ne odlučuje. Odlučuje ko ima veću silu. I iz tog svog osnovnog ubeđenja, gde je vojska i udba i vojna i civilna stala na stranu Koštunice, njemu jedino što ostaje, to je taj JSO kakav je daje. Kao nekakva sila. Pogrešna procena, koja ga je koštala glave. Pogrešna procena. Ali to je bila njegova logika. Ja sam pokušao da mu objasnim da to nije pravi put, ne zato što sam mnogo čitao knjiga, nego zato što sam se mnogo više od Zorana kretao po beogradskim ulicama i relativno su mi poznati kriminalci. I mangupi, i sileđi. I kako oni razmišljaju. Zoran to nije znao. I onda je u tu mrežu u kojom je mislio da će on da komanduje, bio uhvaćen sam. I sećam se te slike kad on odlazi u Kulu, kad se vratio da je bio u Americi tokom pobune crvenih beretki. Ja sam tek došao iza, možda nije bio u Americi, negde je bio u inostranstvu. Ja sam se tek bio vratio iz Vašingtona i nisam imao kontakta ni s kim i bio prilično rezigniran i gnevan.
I vidim onu sliku kako on odlazi u kulu i oni mu otvaraju vrata i on kao pokisao, predsjednik vlade. E, to sam htio da vas pitam kao da mi čitate misli. Dakle, to su mi dva neka presudna onako momenta. To je prvo pobuna tih crvenih beretki i izjava Vojislava Koštunice da, tu ću parafrazirati otprilike, to je kao da su lekari izašli u belim mantilima i sa stetoskopima i tako ljudi, eto, demonstriraju ljudi u svojoj radnoj uniformi sa oružjem. I drugi utisak mi je ovo upravo o čemu ste pomenuli. On sam odlazi da pregovara s nekim ljudima koji su, eto, do juče držali autoput zatvoren i traže neke svoje zahteve. Želeo bi vaš komentar na ovo prvo, da li je moguće da se posle te Koštuničine izjave dosta ne sakupi da kaže šta ovaj čovjek priča, to je jedna stvar. A druga stvar, zašto je predsjednik vlade jedne države pušten da bukvalno, baš kako ste opisali, onako pokiso, sam, da ne kažem jadan i prepušten sam sebi, ode na razgovor sa crvenim beretkama? Možda zato što dugo nisam bio ovde, pa sam to gledao sa razdaljine i rekao, tek sam se bio vratio. Možda je i onda moj utisak i razmišljenje u to doba bio drugčiji nego što bi bio da sam ostao ovde i bio umešan u sve te svakodnevne trzavice i šokove kroz koje su oni prolazili. Ali moralo je, Zorano, da bude jasno, ako mu nije bilo ranije, bilo mu je jasno, da pobuna crvenih beretki znači da oni nisu na njegovoj strani i da ona njih ne može da računa i da su oni Koštunići ili Ace Tomić ili već, nije bitno da su na onoj strani. Meni je jasno bilo da su oni na onoj strani od prvog dana, ali recimo da je Zoran imao određenih iluzija po tom pitanju. Tad je moralo da mu bude jasno da je on tigar od hartije, da on nema ništa i da je potpuno bespomoćan. Nažalost, on to nije hteo da shvati, valjda mu je bilo suviše teško da se pomiri sa svojim porazom i pokušaju da spase što se spasti može, očajnički odlazi u kulu i potpisuje sebi smrtnu presudu. Mnogi su me pitali, dobro, kad si tako pametan i sve znaš, šta bi ti uradio na njegovo mesto? Šta je Zoran trebalo da uradi? I tad sam mislio i sad mislim da je trebalo da uradi ovo. Da izađe na televiziju kao predsjednik vlade i da kaže. Komandant i zamenik komandanta JSO naređujem da se pojave u roku od jednog sata u mojoj kancelariji. U roku od jednog sata. Koliko se ne pojave i odbiju ovu moju naredbu, ja onda više nisam predsjednik vlade Srbije, ja tog sekunda podnosim ostavku. Pa evo vam narode Koštunice, evo vam JSO, evo vam JNA, evo vam sve to zajedno, eto vam Milošević, pa radite što god hoćete. I posle toga da odluči da li će da pređe ponovo i da povede opoziciju na ulice, ili da digne ruke od svega i da ode da bude profesor u Nemačkoj. To radi čovek koji razume dokle su stvari došle i da tu više nema igrari. I da to zveckanje oružjem i silom je došlo dotle da moraju da se povuku radikalni potezi. U tom trenutku, podsećam, to je novembar mesec 2000. godine, i sam Zoran Đinđić i cela opozicija je čista kao suza. Ni jedne afere još nema. Ni jednog prljavog traga nema. Prema tome, to, da je to uradio, to bi imalo vrlo ozbiljnog odjeka i nateralo i druge u to doba vođe DOS-a da malo stave prst na čelo i da se odluče na koju će stranu. Izvoli Koštunicu, u redu, imaš svu moć. Ili se ta moć oko tebe okupila. Ja tome da se suprotstavim ne mogu. Sve je sa tvoje, u redu stvar. Sve je tvoje. Pa ja onda odu.
Pa ti izvoli, neće više da bude nikoga da ti je kriv, da te sabotira, da podriva ovu zemlju. Izvoli, rešavaj ti pitanja u Srbiji i u Saveznoj Republici Jugoslaviji kako god hoćeš. I ti ćeš ovom narodu za to da odgovaraš. Ali to nije Zoran. To bi uradio neko kao što sam ja. Ali Zoran nije taj tip čoveka da... Kako da vam kažem? Da iskoristi moment u kom je definitivno poražen, tako da bar ode visokog čela, sa mogućnošću da se stvari razviju i na neki drugi način. Ja sam siguran da bi se Koštunica i sve to oko njega slupalo za manje od godinu dana. I da bi bilo Zorane, vrati se, sve ti oprošten. Ubeđen sam. Ubeđen sam. I onda bi se on vratio na velika vrata i pod svojim uslovima. To je uradio De Gaulle. De Gaulle se povukao. I 10 godina ga nigde nije bilo. Pa su ga molili da se vrati. Molili. I ispunili sve uslove koje on postavio, koji su bili do te mere ultimativni da mu ja ne bi ispunio. Uključujući donošenje ustava po njegovoj, po njegovom ukusu i meri, da ne budu uopšte izbori, nego da on bude izglasan takozvanom aklamacijom i tako dalje. Ali to nije Zoran i ovo, ja sam svestan da ovo sad zvuči kao naknadna pamet, ali uveravam vas da sam ja to mislio i tad kad se to događalo. Ali nisam bio ni blizu Zorana i on nije imao običaj da sluša ono što mu ja kažem. To mi je zanimljivo, to ste lepo rekli, niste vi bili blizu, ali to njegovo najbliže okruženje, deo krivice sigurno onda i njihov, jer bilo da su to njegovi savjetnici, bilo da su tu ljudi iz bezbednostnih struktura, pustiti predsjednika vlade, mečki na rupu, pa čekajte, pa to ni u jednoj normalnoj zemlji, da predsjednik vlade ide da referiše nekoj jedinici koja misli, kako? Bio je on prilično usamljen, a oko njega je bilo dosta pakosti. Eto, to mogu da vam odgovorim. Dosta pakosti. E sad, desila se tako, dobro, prošlo je. E onda se dešavaju neke druge stvari. Dolazimo do one Hale Limes. Pa i to prolazi tako, pa taj Bagzi nešto. Imam utisak da o tom čovjeku s bezbednostne tačke, država nije brinula. Da li je moguće da su toliki propusti napravljeni u obezbeđenju predsednika vlade? Dakle, da ga se država, taj državni aparat otprilike da ga je skrajnuo. Mislim da je to nesporno, samo on to nije razumeo. Zoran Jadan, u sve svoje sposobnosti koje su zaista bile izuzetne, je imao jednu manu, a to je da podcenjuje svoje protivnike. Ili drugim rečima, da nije svestan koliko ga njegovi protivnici i neprijatelji vide kao opasnost. On je sve to podcenjivao. On je bio čovek potpuno, što bi Amerikanci rekli, self-made. On je sve u životu stvorio sam i uspeo sam. Porodice iz koje potekao, uslovi u kojima je rastao, su bili ispod proseka tadašnje Jugoslavije, po nekim malim mestima po Bosni. Tek je, da li beše u trećem razredu ili u drugom razredu gimnazije, došao u Beograd. I opet živeo na Novom Beogradu. I išao u gimnaziju koja nije pripadala elitnim. A stigao je do toga da stekne vrhunski nemački doktorat, da sarađuje sa Habermasom, da bude zaista čovek svetskih vidika. I obično ljudi koji tako krenu misle da im niko ništa ne može. I da će oni svojim sposobnostima, kao što su i dotad, sve da postignu, sve da prevaziđu, sve da nadoknade. Otuda mislim da je proizilazio taj njegov višak samopouzdanja, koji je istovremeno i umanjivao realne ili doživljaj realnih opasnosti koje su mu pretile. Isto kao i onaj odlazak u Kulu.
Tako nije izvukao pouku nesrećnik ni iz tog pokušaja atentata na autoputu. I još nekoliko je bilo pokušaja atentata i on je to sve bagatelisao, ignorisao. Neki od nas su ga upozoravali, najviše Vladan Batić. Pa onda nekoliko puta i ja, kad me Vladan molio da idemo zajedno da s njim razgovaramo i da pokušamo da ga opomenemo na to da stvari nisu za šalu. On je sve to onako na svoj lakonski način, kako da vam kažem, ma ne brinite ništa, ba bit će sve okej, ma nema se brinuti, ma u redu je sve. I onda ima ona njegova, za mene, kako bih vam rekao, najbolnija i istovremeno najlepša uspomena na njega kad ono jednoj devojci kaže srećemo se mi jednog dana u budućnosti. I evo sad mi stalo ovde. On je nastradao zbog svojih najboljih osobina. On nije stradao zbog svojih mana. Njega su ubili zato što je bio pretnja. A ne zato što je vrludao. Ja sam, greh mi na dušu, mislio, bio ubeđen da je on Srećko Srećković. I da celog života ga hoće karta. I da on ima fortunu na svojoj strani od kad se rodio. Toliko sam u toj proceni pogrešio da evo od dana njegove pogibije do danas imam grižu savesti što sam to mislio. Ali sa malo više opreznosti i sa malo više sumnje u ono što ga okružuje, možda bi i danas bio živ. Ne bi bio sigurno predsednik vlade Srbije, sigurno se njegove vizije ne bi ostvarile, ali bi bar on bio živ. Još jedan bitan događaj u toj našoj kratkoj istoriji od 2000. do 2003. a to je isporučivanje Miloševića Hagu, gde je takođe Đinđić preuzeo svu odgovornost na sebe, iako je, ste vi u jednom intervju spomenuli, da je i Koštunica u jednom trenutku čak Amerikancima davao neke kakve takve garancije da će i on podržati to, a onda se desilo naravno da je on to sve prepustio Đinđiću i ostatku DOS-a. Da, Đinđić je došao u Vašington sredinom marta 2000. godine i on i ja smo sami tad u vrlo improvizovanim uslovima krenuli da razgovaramo sa najvišim zvaničnicima američkim, gde on imao jedan plan da izbegne Miloševićevo hapšenje. Znajući da je to rizično, i ti njegovi pokušaji su trajali, boga mi, puna tri dana. Ja sam mu se divio s kojom energijom on to gura. Čak njegov ideja bio, šta, da se Milošević ne uhapsi? Da se Milošević za sad ne uhapsi, a da Amerikanci s druge strane ne sertifikuju Srbiju za one dugove koje smo imali i da se to tako privremeno reši dok okolnosti ne budu bolje. Prilike je to bila njegova teza. Ali sa republikancima na vlasti to nije išlo i na kraju su ga oni otkačili, što bi rekli klinci. I sećam se, ja ga vozim na aerodrom, nismo imali ni vozača, nego ga ja vozim nekim pozemljenim kolima iz misije naše u Ujedinjenim nacijama. I vozim ga na aerodrom i kažem mu, Zorane, šta ćemo da radimo? On ćuti. Kako, šta ćemo sad? I on opsuje, da ne ponavljam, i kaže, ima da ga apsimo. I on je to uradio u danu, u noći, kad je isticao rok za tu američku sertifikaciju. E sad, pošto ste pomenuli da on imao... To, govorimo o hapšenju, da, o hapšenju Miloša. Za, e sad, posle toga dolazi Koštunica u Vašington, na pompa, ceo avion, novinari, vodio je bulumento, 60 ljudi sa sobom, Koštunica.
To mu sve je orkestrirano. Vi vidite da mu to, da je on tu marioneta, da je on tu lutka koju oni vuku, tako ne zna gde je uopšte, izgubljen u svemiru. A sve mu to imponuje, a sa druge strane mu to nelagodno, kakav je on već. Ali sve zajedno izgleda neukusno. Trebalo naći hotele za sve te ljude. Ma mi ne znate šta će oni tu. Šta će svi ti ljudi, 60 ljudi. Ali dobro. I tu njegovi ovi genijalni savjetnici, koji ni za šta nisu, odmah da vam kažem, i ni za šta nisu. Niti znaju jezike, niti se i u šta razume. I sad, dugačka je to priča kakve su tamo napravili greške i da ne kažem, gluposti, i koliko su se izbrukali. Dođu na kraju u Washington i glavni razgovor je bio kod Colina Powella, državnog sekretara, da je Koštunica nešto pokušao da izbegne donošenje zakona o saradnji s Haškim tribunalom, ali to ništa nije vredelo. Colin Powell mu da na znanje da to se od njega očekuje i dobro. Vrati se Koštunica, Koštunica na to ne odgovori ništa. Prođe dal desetak dana, slagaću vas, kratko vreme prođe, mene zovu u Savez za nacionalnu bezbednost i tu mi saopšte da je stiglo Koštuničino pismo upućeno predsedniku Bushu. I da li sam ja upoznat s tim pismom? Ja kažem, nisam. Što i nisam? Nemam pojma. Da, da, kaže, vaš predsednik je pisao našem predsedniku i poslao pismo faksu. Dobro. I šta sad vi hoćete od mene? Pa kaže, znate, tu na kraju ima jedna rečenica za koju mi nismo baš sigurni da li je doslovan prevod ili je greška. I ako biste nam vi dali potvrdu kako mi tu rečenicu da shvatimo. I ja vidim, baš nisam ni ja od juče, i kažem, znate šta, ja ne mogu jednu rečenicu, da ja to pismo nisam video, nažalost. Dajte vi meni da ja vidim celo pismo i da ga pročitam, pa ću vam onda i tu rečenicu protumačiti. Ovako, van konteksta, jednu rečenicu stvarno ne mogu. Pa ne, pa znate, pa ako nije vama to pismo prosleđeno, ne možemo ni mi da ga damo. Ja kažem, po redu, ne možda mi ga dati, ustanem da idem napolje. Onda ne mogu ni ja da vam protumačim. Tako onda, odo ja da ne gubim, da ne trošim vaše vreme. Ne, ne, ambasadore, sedite, sedite. Dobro, sednem ja. Šta ćemo, rekao sad? Pa dobro, izađe on, nešto se konsultuje, ne znam s kim, vraća se. A to treći čovek, nije bilo ko. Dakle, prvi, kako da vam kažem, profesionalac u Savetu za nacionalno, ova prva dva su politički nameštenici. Vrati se on. I kaže, dobro, možemo da vam damo da pročitate pismo ovde na licu mesta. Ali ne možemo da vam damo kopiju da nosite. Dobro, to je dovoljno. Uzmem, ja pročitam pismo i vidim rukopis Ljilje Nedeljković. Gde sad odjednom oni okrenuli priču, sve Bog zna kako. I može sve i donećemo zakon i već je u proceduri u parlamentu o saradnji s Haškim tribunalom. I sve to nacifrano i na kraju rečenica, a ja ću staviti svoj lični ugled da bi se taj zakon doneo. I oni me pitaju za taj lični ugled, što se zaista u diplomatiji ne koristi. To niko ne kaže. Nego upotrebit ću sav svoj politički autoritet. Ali ličan ugled, čast, to se ne pominje. I oni me pitaju, je li to reč, reputation, šta može drugo da bude? Jasno, ništa ne može bude doslovno. I ja kažem, jasno. U redu. Vratim se ja u ambasadu, napišem depešu, pravo Koštunici, kažem mu, čoveče, ovo si se zakucao. On nema više mrdanja. Ovo što si im napisao. I napravim se lud da ja pismo nisam dobio. Ovo je zakucavanje, nema mrdanja sad. Nikakav odgovor nema, dođe taj zakon u Saveznu skupštinu, propadne, on se i ne pojavi
ne bude izglasan. Ovi mene ponovo. Dođite vi ambasadori kod nas, ja opet, opet isti čovek. I kaže mi, šta ćemo sad? Pa rekao, ne znam na šta mislite. Pa kaže, jesmo vi, ja ovde razgovarali o tom pismu koje je poslao vaš predsednik našem predsedniku. Pa je li tu ima preuzimanje obaveze? Pa je li tu ima obećanje? Pa je li tu ima stavit ću lični ugled? Pa gde je sad lični ugled? A mi smo očekivali bar da će onda se pojavi u parlamentu, da održi slovo, da pozove poslanike da glasaju. Zato što je to u interesu zemlje. Mi to ništa nismo videli. Jel vaš predsednik ima reč ili nema reč? Kako mi njemu da verujemo? Ja se mislim, moja Novanga Koštunica, pa se vi s njim objašnjate, šta ste mene našli ovde, da sad vi mene, pa jako mali ko đak na ispitu. Ja krenem nešto da muljam kao glasali crnogorski socijalisti protiv toga, a mi smo bili za. Oni mi kaže, pa dobro, ali to znao vaš predsednik? Jel on to znao? Pa kako, ako je znao, kako je mogao da preuzme takvu obavezu? Onda je trebalo tako da nam napiše. A ne da nam kaže da je to gotova stvar. A vi nam sad kažete crnogorski socijalisti glasali protiv. A oni s vama u koaliciji. Ja se mislim, šta je tebi, Milane, sve ovo trebalo u životu? Gdješ se brukaš po belom svetu zato što tamo neko se ponaša neodgovorno i blentavo, kad moram da kažem. Tek posle toga je krenula ta Koštuničina borba kao za odbranu pravedne akcije tokom ratova u bivšoj Jugoslaviji. Ali ovo što ste spomenuli, da, ovo je došlo kasnije, ovo isporučenje, naravno, a vraćam se na priču hapšenja Miloševića, jer spomenuli ste da je Đinić imao detaljan plan za 5. oktobar. Kako vam deluje ona akcija hapšenja Miloševića? Meni tu deluje da nije baš sve išlo po planu, ako je plana i bilo. S obzirom da kažete da je u minutu 12 urađena cijela priča. Ja mislim da je to Đinđića neko namestio. I da se prvo on to ne zna da radi, kao što niko od nas ne zna kako se to radi. I da su onda ovi koji je bilo i kod njega, ovih ubačenih ljudi, koji su ga u celu tu idiotsku akciju, koja se na kraju završila tako, Milošević je na kraju uhapšen, ali na jedan vrlo netaktičan i neelegantan način. I to ja mislim da je bila čista sabotaža i da je ta sabotaža došla iz određenih krugova koji su iskoristili JSO da izvrši tu sabotažu. Inače, da se i da se napravi cirkus od toga, ljudi izađu na ulice, njega nasilno hapse, to sve to, da, sva ta drama koju smo posle gledali u televizijskoj seriji. Da je od svega to najinteresantniji. Umesto da su ga pozvali negde, Miloševića, negde na razgovor povodom računa za struju, nije važno. Neki banalan razlog. Izvolite, dođite u vladu Srbije, na razgovor taj, kad on dođe, to ga uhapsite i rešite stvar. Idete tamo gde znate da je zaštićeno, gde je to komplikovano da se uradi. Šta će vam ceo taj cirkus? Ali tu se postavlja pitanje, ko njega štiti u tom trenutku kada je sva vlast u rukama DOS? Pa to vama izgleda da ništa nije u rukama DOS. Sve je u njihovim rukama. Ostalo. Bilo i ostalo. Sve je to iz današnjeg ugla bila jedna predstava, nažalost. Pozorišna, orkestrirana, dirigovana, režirana predstava da se skine taj ogroman pritisak posle bombardovanja koji je Zapad učinio na Srbiju, da se Milošević skloni, verovatno i zbog toga što je neko procenio da je uticaj njegove žene postao do te mere destruktivan da mora da bude neutralisan, da bude ono što se kaže kolokvijalno meko padanje,
da Milošević bude sklonjen, ali sačuvan, zaštićen, već sve to i možda čak i u nekom budućem trenutku da se vrati. Da se mi dovedemo na vlast kao prozapadni, kao demokrate, sve to Bog zna kako, a u stvari da nemamo realno nikakvu vlast u rukama, a da oni nama pilotiraju. I to se s Koštunicom dogodilo, to se dogodilo i s nekim drugima u DOS-u, samo na nižim nivoima. Jedini koji je tu bio kamen spoticanja je bio Zoran Đinđić, onda je i on eliminisan upravo zbog toga i zavladalo je spolja gladaca, unutra jadac. A ima li istine, pa ono koliko ste vi upoznati, sa tom pričom da su i Rusi s jedne strane učestvovali u pomaganju da se Milošević sruši, a s druge strane da su mu nudili da on ode u Moskvu i da, kao što je suprug od njegova posla otišla, ali eto, on je hteo sa svojim narodom da ostane i tako dalje. Ono što ja znam, to je da su postojali određeni kontakti između Amerikanaca i Rusa povodom Miloševićevog sklanjanja s vlasti i da su Rusi na to u to doba nabiknuli. Zato je Igor Ivanov došao tog jutra 6. oktobra u Beograd i saopštio Miloševiću o čemu se radi i posle toga ovaj odmah preokrenuo i priznao rezultate izbora. Šta su Rusi dobili za uzvrat i šta je tu bilo sve na stolu, to verovatno nikad nećemo saznati, ali očigledno je nešto bilo. Ne bi to Rusi uradili tek tako. I on je, i Milošević je postao za njih otežavajuća okolnost. I oni više nisu znali šta da rade s njim. Sećate se da je bombardovanje završeno tako što je tadašnji predsednik vlade Ruske federacije Černomirdin sa Ahtisarijem došao u Beograd, Miloševiću počistio sto i rekao ćeš ovakav ti bude Srbije. Dakle, on je dozlogrdio svima. S druge strane, naravno, u tamošnjim obaveštajnim službama koje imaju kontinuitet od Đeržinskog do danas, verovatno je bilo i drugačijih signala, kao što ih ima i danas. I da su ti krugovi pomagali i evakuaciji njegove familije, ali i nekih drugih ljudi. Pa i Kadijević je živeo u Moskvi, imao rusko državljanstvo, tamo je i umro, i, ako se ne varam, tamo je i saranjen. I danas je tamo Miloševićev brat. To mislim da ide preko ovih alternativnih kanala, a ova zvanična politika u to predputinovsko doba je gledala kako će da ostvari pragmatične interese Rusije u datim okolnostima. Da, zato što čini se da su tu Rusi, to kad su mu došli i počistili taj sto, dosta bili jasni ono na što su oni spremni da žrtvuju otprilike, mislim da žrtvuju nas. Ako Milošević... Ja sam sreo jednog američkog diplomata u penziji koji mi je bivši američki ambasador u Moskvi u dva mandata, koji je tad već bio u veliku penziji i koji mi je rekao na jednom prijemu baš u švajcarskoj ambasadi u Vašingtonu da je on tih dana boravio u Moskvi oko 5. oktobra i da je imao tad vrlo bliske kontakte sa ruskim predstavnicima. Je bio neki dogovor da se on i ja vidimo i da detaljno o tome porazgovaramo, ali je mene to interesovalo više kao istoričara. Ali, nažalost, smenjen sam i morao sam da se vratim u Beograd. Došao 11. septembar, ta katastrofalna akcija ovih fundamentalista islamskih na Ameriku i nikad se više nismo videli. Nažalost, ali bilo bi mi zanimljivo da s njim porazgovaram. Ja sam uopšte tokom svih tih godina, jer i u opoziciji sam se ja najviše bavio tim spoljašnjim stvarima i
meni su to prepuštali zato što je bila procena da se ja u tome najbolje snalazim. I onda sam sve to koristio ne samo za to što je bio osnovni zadatak, nego i da ta svoja saznanja i utiske iskoristim i za neka svoja istorijska, buduća istorijska razmišljanja i pisanija. I to sam i kasnije i u jednoj meri iskoristio. Vratit ću ono što mi je bitno, da ne propustim taj 12. mart, zato što mislim da on ima mnogo toga i simbolike i pokazuje šta će nam se posle dešavati, ali me prosto zanima sa ovog dela koji ste spomenuli, kako to izgleda kad se razgovara sa visokim američkim zvaničnicima tipa Colinom Powellom, najviši mogući u tom trenutku, naprimer, Georgeom Bushom, jer mi ovdje Ameriku, posebno Srbi koji nisu dalje izašli iz ove zemlje, bila ona manje ili veća u nekom trenutku i koji Ameriku doživljaju kroz, ne znam, filmove i vesti i tako dalje, kako da im približimo, kako to kada se vode formalni i neformalni razgovori s njima? Svaki je čovek različit i svaki, ne samo Amerikanci međusobnom, nego i drugde u svetu, svako ima neki svoj stil i neki svoj pristup i neki svoj ton. Nisu oni štancovani. Ambasadori su obično štancovani i ovi niži činovnici su kao mašine, automati koji izgovaraju ono što im je rečeno. Ali ovi najviši imaju izražene svoje ličnosti i te ličnosti se prepoznaju u njihovim pristupima. Colin Powell je pravi vojnik i kod njega je sve jasno, glasno, jednostavno, precizno, pravo u metu i čovek koji neverovatno drži reč. Nije bio opterećen preteranim knjiškim znanjem, ali je bio dovoljno obrazovan da, moram da priznam da vam imponuje, u toj svojoj jednostavnosti, preciznosti i u suštini dobronamernosti, ali sa visokim stepenom autoriteta. Jasno vam je da razgovarate s generalom. U najboljem smislu te reči. I na mene je, priznajem, ostavio najbolji utisak. George W. Bush je jedan prostodušan čovek, neopterećen knjiškim znanjem, ali iskren i u osnovi dobroćutan, prostodušan, s kojim je mogao da se uspostavi kontakt veoma prisan i veoma neformalan. I do njega je, bar moje iskustvo takvo bilo, dosta lako doći. Za tih koliko sam ja tamo proveo 6 meseci, ja sam se s njim video 5 puta nasamo. To je inače nezamislivo za jednog ambasadora. Nasamo. Ne računam ovo prijeme i ove formalne momente u kojima se svi ambasadori pojavljuju ili grupe ambasadora sa američkim predsjednikom. O čemu se priča sa američkim predsjednikom nasamo? To jest, o čemu može da se priča? Pa o svemu. Naravno, vi čekate da on pokrene temu. Nekad je to priča o američkom fudbalu ili o bejsbolu, u čemu sam ja prilično verziran, jer sam živeo tamo. Nekad su to ozbiljnije teme koje su se ticale onoga što se kod nas dešava. Jednom me čak pitao šta je vama, čoveče, bilo da iz one prelepe Santa Barbare se vratite u Beograd. Pa ono je raj na zemlji. Pa mi svi Amerikanci sanjamo da živimo u Santa Barbari. Što nije netačno. Tako da je s njim bilo razgovora i ovih sasvim neformalnih i njemu je to bilo zanimljivo kako to neko koje dolazi iz Beograda i tamo radio to što je radio, a pre toga je živeo kod nas, pa kod nas doktorirao, pa nije mu bilo to baš kao jasno kako sad ja to znam i ko je bio Nolan Ryan, jedan bejsbol igrač iz Teksasa, jer je on Teksašanin, pa sam ja onda okrenuo priču na njega.
A ovaj, sa druge strane čito Hemingwaya i sa treće strane dolazi iz Beograda i bije ga glas de Serbenta. I to sam ja, priznajem, te svoje višestruke identitete, što bi rekao moj omiljeni današnji pisac Amin Malouf, francuski pisac libanskog porekla, fenomenalan pisac, fenomenalan. Ovaj, te svoje višestruke identitete sam koristio za ostvarenje tih dužnosti koje sam imao kao ambasador. A i ranije, dok sam bio pozicionar u tim situacijama, sam sve to umeo da iskoristim. I sad osvraćam na ovaj datum koji ne smem prosto da preskočim, jer on je simbol mnogo toga i ono da kažem što će se i desiti posle, to je taj 12. mart. Pamtite li gde ste bili tada kada čujete da je Zoran Đinđić ubijen, i da nam malo razjasnite, jer meni je to, ja to pamtim, ja sam to ovaj, gledao, ono, sećam se uveče, na Dnevniku su odjednom prostorili neke slike nekih ljudi, rekli evo ovo je zemunski klan, oni su ti uradili, kako je moguće za par sati da se zna ovaj, za tako nešto, pa ako ste znali ranije što niste dejstvovali i tako dalje. Ali ajde da krenemo od toga, ovaj, gde vas zatiče. Da, nikad to neću da zaboravim, nikad. Prolazio sam, vraćao sam se kući i prolazim kroz svoj omiljeni prolaz između Terazija i Čumićevog sokačeta. I da idem kroz podzemni prolaz i onda Nušićevom, pa majke Evrosime dovde. I prolazim kroz taj prolaz, verovatno znate. I tu negde na sredini je jedan od najboljih beogradskih časovničara, Srba Mihajlović, koga ja dobro poznajem. I on istrčava i svoje časovničarske radnje i kaže mi: Milane, pucali na Đinđić. Ja kažem: šta kažeš? Kaže: evo sad javljaju, ja slušam radio, ovaj, pucali na Đinđić. I on kaže, ja pitam: je li živ? On kaže: ne znam. I ja odatle do ovde, što nije daleko, ja mislim da sam stigao za 2 minuta, ovde u kući nije bilo nikoga, deca su bila u školi, Marijana bila u bolnici, na poslu, i upalim televizor i oni kažu: podlego povredama. I nikad taj moment neću da zaboravim. Posle toga me zove Vladan Batić i kaže: slušaj, večeras je hitna sednica DOS-a u vladi Srbije, ja bi ipak to preskočio i malo se sklonio, jel bi ti otišao na tu sednicu? Ja kažem: naravno da ću da odem, ja tad nisam bio niko i ništa, nisam ni bio u nekom fokusu, nije mi ni pretila nikakva opasnost. Ja sam odavde do tamo otišao peške. I tačno prešao preko tog mesta na kom je ovaj, on poginuo. Ta je sednica bila posebna priča, ali eto, to je taj 12. mart. Sad kad kažete posebna priča, imam utisak zato što se posle Đinđićevog ubistva, kada se priča o njemu, dosta se akcenat stavlja na to ko je trebalo da bude njegov naslednik. Imam utisak, ili sad ja to nagađam, da se baš na toj sednici malo više izgleda, ili se pričalo ko sad dolazi na njegovo mesto. To je bila glavna tema. To je bila glavna tema. I već je to izgledalo da je gotova stvar i da će to biti Čović, jer on je u tom trenutku preuzeo glavnu ulogu i on je obavestio u ime vlade da je Đinđić stradao i predsedavao toj sednici DOS-a, na kojoj naravno Koštunice nema ni predstavnika DSS-a, već smo se mi razišli uveliko. I onda se postavilo pitanje, a ja sam pisao koalicioni sporazum DOS-ov, ima papir
koji reguliše naše odnose i u kome piše da mesto predsednika vlade pripada Demokratskoj stranci. Nigde ne piše Zoran Đinđić, nego piše Demokratskoj stranci. I onda sam se baš sa Čankom dogovorio, mi smo ranije došli, on iz Novog Sada, ja odavde, a sednica je nekoliko puta odlagana, ne znam ko sve nije mogao da stigne. I on i ja se pre te sednice dogovorimo da ja pokrenem to pitanje kao pisac tog sporazuma i da se pozovem na to, a on će onda da to preuzme i da napravi predlog da se po tom pitanju zauzme stav i donese zaključak. Da to pripada Demokratskoj stranci. I tako smo oni i ja to i odigrali i na taj način uspeli da očuvamo slovo koalicionog sporazuma i onda je zasedala Demokratska stranka, odlučila da to bude Zoran Živković i tako je Zoran Živković nasledio Zorana Đinđića, a ovi drugi su možda bili, koji su pretendovali na to mesto, bili malo nezadovoljni i verovatno mene krivili za tu subverziju pod navodnicima, ali ja sam mislio da je to bolje rešenje. I da je to u krajnjoj liniji u skladu sa onim što smo svi zajedno potpisali. Ne mogu da vas ne pitam nešto što se po medijima, bukvalno možda od tog dana kada je Đinđić poginuo pa do danas provlači, a to je, teška reč, umešanost, ali ajde da kažemo odgovornost najbližeg Đinđićevog okruženja, to apostrofiranje da je tada Čedomir Jovanović koji je bio na to je visoka funkcija, bio šef poslaničke grupe DOS-a i jedan, kažu, od najbližih saradnika Zorana Đinđića, odlazi u tu famoznu Šilerovu i da je imao kontakte sa ovima i onima, ili barem sa delom ljudi kojima smo te slike videli njihove to veče posle atentata na premijera Đinđića. Kako je vaše viđenje cele te priče? Moramo da razlikujemo izvršitelje i organizatore i nalogodavce. Ajde, daću vam jedan slikovit primer. Nadvojvodu Franca Ferdinanda ubio je iz revolvera Gavrilo Princip, to svi znamo. I tamo je bilo još šestorica momaka koji su čekali da izvrše taj atentat koristeći različita oružja. I kad bismo se samo na tome zadržali, slika bi bila nepotpuna. Mi danas znamo, a znali smo i onda, da je mozak cele te operacije bio Dragutin Dimitrijević Apis. I da je on preko svojih ljudi i pronašao te mladiće iz Bosne i pripremio ih i naučio ih da pucaju i naoružao ih i poslao ih u Sarajevo. Ima istoričara koji tvrde da je iza Apisa čak stajao i Nikola Pašić kao predsednik vlade Srbije, za šta nema nikakvih istorijskih dokaza. I pritom između Apisa i Pašića je postojala lična netrpeljivost. Najzad, Pašić nije bio čovjek koji se takvim stvarima... koji se takvim stvarima bavio. Tako vam je i ovo. Oni koji su izvršili sam čin su naravno odgovorni, ali nisu važni. A do onih koji su to naređivali i naredili, do tih, da li ćemo ikada stići i da li će se ikada odgonetnuti ko je to smislio i ko je to zapovedio da se učini. Bilo je mnogi koji su išli u Šilerovu, ali to ne treba... To, zlonamernici to tako tumače. Da, zato vas pitam, zato što postoji samo jedna slika koja se sve vreme tiče. Kogod je odrastao na beogradskom asfaltu,
zna kakav je odnos između siledžije i kriminalaca i onih drugih. I koliko su ti izvikani momci, nekad smo ih zvali žestoki momci, sa one strane zakona, koliko su oni bili popularni i koliko su im svi ostali u njih gledali kao u neviđene autoritete i koliko je mnogima imponovalo da se s takvima druže. A koji uopšte nisu bili to, nego iz sopstvenih nesigurnosti, kompleksa, već kojih razloga su voleli da budu u društvu tih viđenih žestokih momaka. Toga smo se, mi koji smo odrasli u ovom gradu, nagledali. I sami bili u tim pozicijama. Ja se sećam u svoje vreme, to biti u društvu Giškino, pa to vam je vredelo više u tadašnjem Beogradu nego da vas vide sa Mihizom. Niko nije ni znao ko je Mihiz. Ali ovo su znali svi. I ste, sad, mi sa tim iskustvom smo sve to prevazišli i te svoje zablude prevazišli i razumeli o čemu se radi i manuli se ćorava posla. Ali ima, bilo je onih, a takvih je u DOS-u bilo prilično, koji nikakvo to iskustvo nisu imali i sad su se pojavili neki nasilnici, neki ljudi s oružjem, neki koji to presecaju preko kolena i to im se sviđalo da se druže s mangupima. Vrlo prosto. Da se druže s mangupima. Tamo bile neke devojke, tamo bilo nešto se šmrkne, tamo bilo već šta su im tamo sve nudili. Ljudi su od krvi i mesa. I to sve u životu nisu doživeli i sad im se pružila prilika. Nemojte da to mistifikujemo. Ništa to, nisu oni imali ni pravu sliku o tome čime se ti bave. I šta oni u stvari rade. Nego im sve to tako sviđalo im se. Mi smo nekad imali, sviđa mu se da se druži s mangupima. On sam nije mangup, ali mu se sviđa da se druži s njim. I zato su neki, uključujući i pomenutog, klinac je on. Išao tamo, nezreo klinac. Kome se voni klinac i danas, iako ima, ne znam, četvoro dece i koliko, 50 godina. Ali klinac, nezreo klinac. I zato su išli tamo. Šta ćeš inače da ideš? Šta ćeš da se družiš ti s nekim ko nema dva razreda škole? Kome su životni dometi od muzike turbo folk? Koji farba kosu zelen? Ne zna nos. Mislim, kako da vam kažem, mangup, kriminalac, ileđi. Ako mu se ne sviđa to što mu vi kažete, on to rešava šamarom, jer nema drugih argumenta. Pa šta ćete vi s njim? Kako je to vaše društvo? Nezavisno od toga čime se oni bave. Šta će vam to? Ali ima ljudi kojima to u nekom trenutku u životu imponuje. Kad su ovi Amerikanci i predsednici imponovalo im da se druže sa mafijašima i već kime sve od tog polusveta, što to ne bi bilo i ovde? I za kraj, ne bih da pretrčim preko ovoga što sam spomenuo, da sam, eto ja lično bio zaprepašćen kako su se slike pripadnika zemunskog klana za koji smo mi tad iz medija tek prvi put čuli pojavile, dakle par sati posle Đinjićevog ubistva. Mnoge teorije su da su oni bili praćeni, da je to trebalo ranije, da se desi, ali je, ne znam, sprečavalo to što nismo valjda imali zakon o zaštićenom svedoku, a opet da su to taj zakon stopirali, ne stopirali, ajde da kažemo, kočili njegovo donošenje, neki ljudi iz DOS-a, tako dalje, tako dalje. Jer bi sve bilo drugačije da je ta grupa ljudi pohapšena mnogo pre tog 12. marta, kad smo sve znali, jer tako dobijamo sliku, da ko su oni, šta su radili? No, to je jedna hidra koja ima ko zna koliko pipaka. To je bio samo jedan od pipaka. I to u jednom trenutku opasan i bitan pipak, ali pokazalo se i kad je on odsečen da će da izraste novo.
Da ne zaboravimo, sve te kriminalne grupe su nasljeđe Miloševića. Nijedna od tih kriminalnih grupa nije stvorena posle 5. oktobra, nego pre 5. oktobra. I osilili su se. I zadahijali su ovom zemljom pre nego što smo se mi uopšte pojavili, dok smo mi bili ulični demonstratori. Kao što bi Cane rekao, ulični hodač. Da, da. Tako da smo mi s tim se suočili naknadno i sa njihovom silom. I ponavljam još jednom, to ne znači da nije bilo među nama onih koji su na to računali, jer se radilo o sili, i ako imate silu, vi ste neko i nešto, a ako nemate silu, vi niste ništa. I to što vi kažete ne vredi ništa, makar bilo najpametnije. Jer takva je atmosfera. Vi ne možete to da sprovedete. Možete da budete, ja sam bio predsednik Skupštine grada Beograda, I kažem da se pogase reklame po Beogradu jer su restrikcije struje po ne znam koliko, 12 sati dnevno, oni mi kažu idi ti pa gasi. Što sam ja podneo stavku? Eto, zato sam podneo stavku. Ne možete vi sa mnom da se igrate. Ja ne moram da budem tu. Meni nije stalo uopšte, baš me briga. Lakše mi je bez toga. Ali neću da budem ničiji dekor, ničija marioneta u rukama. Niko meni ne može da naređuje. Ni taj što se zeleno ofarbao, ni neki drugi. Pa možda mi šamara. I šta ćemo sad? Šta ćemo sad? Šta mi može? Možda mi šamara. Pa dobro, pa u redu stvar. Pa nisu to prvi šamari. Koliko sam od mangupa dobio puta šamare u životu? Zato što nisam teo da slušam. I zato što sam se pravio pametno. Nije bitno. Ili zato što sam precenio svoju snagu. Pa Bože moj, ali ne možete od mene da pravite marionete. A to da će oni mene da slušaju i da budu pod mojom komandom i da rade ono što ja kažem, pa to mali Đokica, da izvinite, u to ne možda veruju. Imaju oni svog gazdu odavno koji mi je dozvolio da postanu to što jesu. I kakvi su. Prema tome, to je samo, to izgleda na prvi pogled da je najbitniji deo tog tragičnog mozaika Zoranove pogibije. Ali je to samo jedno prolazno, efemerno i atraktivno zavođenje i sklanjanje, udaljavanje od suštine stvari. A to je iz čije glave je proistekla ideja da se ubije Zoran Đinđić. To je ključno pitanje. Ko će to da izvede? Kako će da izvede? Gde će da izvede? To je irelevantno. Da je uspeo onaj prvi, ponavljam još jednom, da je Vasa Čubrilović bio dovoljno hrabar da izvuče revolver i da puca u Ferdinanda, ali je prvi bio u redu, on bi ubio Ferdinanda. Da je ova Čabrinovićeva bomba eksplodirala odmah, Čabrinović bi bio ubica. Nebitno je. Ispalo je sasvim slučajno da je to Gavrilo Princip. I verovatno znate tu priču. Kad je sve već bilo gotovo slučajno, je on prolazi ulicom gde se zaustavio auto Ferdinandov da pređe preko mosta i ide do bolnicu da obiđe svog adjutanta koji je bio povređen. I pojavio mu se tačno ispred oči. I on izvadi revolver i ubije. Moglo je to da ne bude. To sve nije bitno. Bitno je iz čije glave to poteklo. Tako i u ovom slučaju. Bitno je iz čije glave to poteklo, a očigledno to je jedina stvar koju ima i treći metak i ledeni metak i šta će sve da izmisle. I koja je puška i nije puška. Sve su to stvari nebitne u odnosu na pitanje koje odlučio da Zoran, i zbog čega je odlučio, koji je razlog da jedan čovek bude ubijen. Na to pitanje nemam odgovore, a ovo sve drugo, to je priča za ovako javnost, kao i ono što su uvatili ovog Karadžića sa ne znam koliko ovih, kako se zove, disketa i kompjuterom u autobusu 83, pod imenom Dragan David Dabić. Pa to moja unuka od 3 godine ne bi progutala, ali ovaj narod proguta. I ostane ta priča za imbecile. Za imbecile.
To je sad važno. I šta bi s tim kompjuterom? I gde ti 100 disketa? I otkud se on našao autobus 83, da niko ne zna? A prethodno živeo u Beogradu i tihovao pod navodnicima i svirao gusle u nekom kafiću na Novom Beogradu. Pa čekajte. Pa dobro, bila je priča, Koštunica je govorio, valjda i da Mladića nema posle isto. Pa ne, je, pa ne, pa ne. Ali zato cena je da do danas ne znamo zašto su ona dva momka nesrećna ubijena u Topčideru. Nemojte. Tu toliko ima užasa za koje ja ne mogu da razumem da ljudi ne nose grižu savesti. Makar i ne bili oni direktno odgovorni. Meni je postao sumnjiv Koštunica onog trenutka kad je odbio da svedoči. Na suđenju atentatorima na Zorana Đinđića. Izvini, moj druže, ti ako si pošten i iskren, ti ćeš da učiniš sve što je u tvojoj moći da se otkrije prava istina. Ako sud zove tebe, tužilac, advokat, bilo ko, da daš svoje svedočanstvo o tome, a zašto ti bežiš od toga? Šta ti to kriješ? Mene da su zvali. Iako sam bio miljama daleko od toga, da me zvao sud, da ispričam što znam, kao što sad vama govorim, pa ja bi se odozvao tog sekunda. Tog sekunda. Ili, zašto čovek izbegava da kaže ono što zna? To znači, moja je sumnja, možda nije tačno, ali je sumnja da nešto krije. Ili ja nešto grešim, ili u mom sistemu vrednosti nešto nije u redu, ili nije u njihov. Sve jedno, možda smo različiti, možda se sukobili, možda budemo protivnici u politici, kakvi god hoćete, ali čovek je ubijen. To čovek koga ti dugo znaš, i dobro ga znaš, i bio si zajedno s njim, ja nisam bio, ti si bio s njim u stranci. I sad odjednom, malte ne se stiče utisak dobije što je zaslužio. Takva je poruka. Pa dobro, je li to onda ćemo dotle da dođemo, da se ubijamo po zasluzi? I to je kao i ti dečaci. Ja sam i te roditelje njihove upoznao. I pokušavao koliko sam mogao sa strane, Vladan ih je zastupao, nešto da pomognem, da ih malo utešim, da im kažem neku reč. Ja ne znam kako ljudi nemaju bar te elementarne ljudskosti prema onima koji su stradali. I ni krivi, ni dužni stradali. A ovamo branite tog mladića koji tamo pobio nekoliko hiljada ljudi u Srebrenici. Pa dobro, u kakav smo se mi narod pretvorili? Jel taj Koštunica i ti ostali pogledaju nekad sebe u ogledalo i kažu, dobro čoveče, jel moguće da si toliko daleko otišao? Da takve stvari možeš da pravdaš? A ovo da sakrivaš? Ili da dozvoljavaš da bude sakriven? I da tražiš za sebe opravdanja, izvinjenja, izgovore? Nema izgovora, nema opravdanja. Jer tu je čovek sam sa sobom ako veruje u Boga. I sa Bogom. On se izdavao za vernik. Pa tome vera služi. Ne služi vera da se poziva na sukob sa drugima, da se drugi proganjaju. Ne služi tome vera. Ne služi vera da čuva Kosovo. Nego za ovo služi. Za introspekciju. Neko od njih, veliki rusofili, pa ste vi čitali nešto Dostojevsko? Je li ima tamo neke introspekcije? Je li ima tamo neke griže savesti? Neko preispitivanje čoveka? Ili sam ja to nešto pobrkao? I na tom pitanju se mi razlikujemo. Ja sam bio protivnik Miloševića. I protivnik Broza. I protivnik mnogih ljudi politički. Iz uverenja. Nikad nikom nisam pomislio ništa loše da se desi. Nikad, ni za koga. Zato što je to za mene prelazak na stranu s koje više nema povratka. Nije to pitanje mog odnosa prema njima, nego mog odnosa prema sebi. Jednog dana ću da odem na onaj svet i morat ću da podnesem račun za to što sam u ovom životu radio. A već sad imam taj račun sa sobom. Ako je za to bila cena da ne budem, pa ne treba da budem.
Ne treba da budu. Ali ljudi su takvi da, da kad se popnu na vlast počne da im svet izgleda drugčije i da je njima sve dozvoljeno. I da iz nekih viših razloga oni imaju prava da odlučuju o sudbinama, o životu i smrti, o dobrobiti i nesreći ljudi. I da odlučuju šta će s kim biti i kako. I tragedija je što sad kad upalimo vesti, to možemo da vidimo u praksi, jer ovo, evo, mislim, ono što se u Ukrajini dešava je primer to kako neko je odlučio da u svoje ime odluči šta će biti s jednom. I to po koji put? Po koji put? I koliko puta sam rekao da nije Hitler bio vanzemaljac, nije on pao s Marsa, on je jedan od nas. Dogod to ne budemo shvatili, da je Hitler bio jedan od nas, da je on izdanak ljudske vrste, čovečanstva, isto onoliko koliko je to i Platon. Ili Montesquieu. Ili Leonardo da Vinci. Isto. To je ružna strana čoveka koji je sposoban da stigne do neslućenih visina. Ali da učini takva zla nezamisliva, imate to u braći Karamazov. Baš to. Nisam ja to isprstio i sisao. Ali svaki put isto. Da neki ljudi stradaju zato što ja hoću da osvojim teritoriju. Ako su bili ti pro-Rusi u Ukrajini diskriminisani, pa kako se nije stvorio nikakav politički pokret za ostvarenje tih ciljeva? Kako to da nije bilo političke stranke koja to zastupala u ukrajinskom parlamentu? A imali su predsjednika pro-Rusa koji je uzurpirao vlast pa je morao da skinut 2014. Ali kako to da u samoj Ukrajini, kad je bio referendum o nezavisnosti Ukrajine 1991. godine, čak i na Krimu, je, mislim, 57 ili 58% građana glasalo za nezavisnost Ukrajine. A u drugim delovima Ukrajine to išlo preko 90%. Dakle, Ukrajinci, građani Ukrajine, stanovnici koji žive tamo su izabrali 1991. godine na slobodnom referendumu da žele da žive u Ukrajini. Niko se nije pobunio, niko nije osporio rezultate tog referenduma. Iako je u to doba tamo bilo pola pro-Rusa i pola anti-Rus u Ukrajini. Pa kako to da ta polovina nije ni na koji način iskazala, nikad nije ni pokušala da demokratskim mirnim putem ostvari svoje ciljeve, pa sad ako to ne uspe, onda krene eskalacija. Ništa od toga nismo videli. Za sve ove godine, od 1991. godine, videli smo čak i da jedan Rus, pro-Rus, dobije predsjedničke izbore pod sumnjivim okolnostima, ali ih dobije. I to priznaju ovi antiruski Ukrajinci. I onda on uzurpira vlast zato što misli da je njegova reč i uloga važnija nego celog parlamenta. Po kom pitanju? Nije po pitanju NATO, nego po pitanju Evropske unije. Sve zamena teza. A onda još 2014. godine ruska vojska upadne u Ukrajinu. Pa onda anektira Krim. Pa onda natera te da pregovaraju u Minsku. Pa kažu, e sad imamo se držimo onoga što je rečeno u Minsku. A Minsk je došao kao posljedica prvog rata u Ukrajini. Pa im to bude malo, pa posle 6 godina ponovo. I sad se mi merimo da li nam je veći čar da budemo na ruskoj strani ili da budemo na protivnoj strani. I merimo se. Sad već kako ovo Rusi malo tamo loše stoje, malo mi se i predomišljamo. Samo u skladu s tim ko će da pobedi. Mi nemamo nikakav stav moralan, politički, častan i kažemo ne, to je nedozvoljeno. Možda su nam Rusi braća, možda su nam prijatelji, ali i najboljem prijatelju kad radi nešto pogrešno, vi mu ukažete to što radi što nije dobro. Zato ste mu valjda prijatelj. Ne podilazite njegovim ogrešenjima.
Ali ovde, pošto ovde niko i ne niti zna šta o Rusima, to samo tako, reda radi. Malo da ju uzmem, da ih propitujem, videli biste da tu nema ništa, da oni o Rusiji ne znaju ništa, ni o njenoj istoriji, ni o njenoj književnosti, ni o njenom mentalitetu. Ništa to ne znam. To tako, rusofilstvo na prazno. Kao što je ovde sve na prazno. Apsolutno je sve na prazno. I to, niti oni što znaju u Americi, ali su protiv nje. Zašto su protiv nje? Kaže, Amerika nema kulturu. Ona je najveća književnost 20. veka. Najveća književnost. Tako. Možda se opaljuje. Kako kome šta padne na pamet, on tako izađe i da ne upotrebim neku grubu reč. I tako, seje to praznoslovlje na sve strane. Jeste uzeli nešto da čitate? Jel vi znate nešto o tom? U ratu i miru. Kad biste preveli na modern jezik, to je roman o agresiji Francuske na Rusko carstvo. Jel tako? To je to. Jel to agresija? Jeste agresija. Da li tu ima jedna ružna reč o Francuzima? Kakva je i koliko je dozirana Tolstojeva kritika Napoleona? Ličnosti Napoleona. A oni u romanu svi međusobno govore francuski. I najmanje četvrtina romana je na francuskom. Ratuju protiv Napoleona i na sednicama generalštaba međusobno govore francuski. Zašto? Zato što većina generala tada carskih nisu bili Rusi. Nego su bili, uglavnom Nemci, bio je i neki Francuz, bio je jedan Srbin, Mili Dragović, general. Pa to ja treba sada im objašnjavam šta piše u Ratu i miru, valjda jednom, ako nije Karenjina, onda je Rat i mir najčuveniji roman svih vremena. Pa sad možete da birate, da li hoćete Karenjinu ili hoćete Rat i mir. O čemu se tu radi? Kako to da posle svega toga što se dogodilo između Rusa i Francuza ne dođe do takve netrpeljivosti i mržnje? Oni posle koliko puta sarađivali? Koliko puta sporazume? Nastavila je da srpska, da ruska elita govori francuski. Pa i u Karenjini oni govore francuski. A koliko je Karenjina posle Rata i mira? U istorijskim periodima. Ovo je 875. Ono je 1812. Pa vi izračunajte. I nastavili su tim putem. Ali to mi ne znamo. Nas to ne ime. Mislimo da su Rusi neki Azijati, koji nisu Evropljani, koji sa Evropom nemaju nikakve, koji su antipod Evrope. I oni to i jesu postali. Ali su postali to posle 17. A u stvari, iskreno, posle 29. Kad je zadahijao ovaj, kako se zove, Gruzin. Džugašvili. Ali to neko nešto treba da zna, majka mu stara. Inače, ispadamo neozbiljni, neodgovorni, površni, nesposobni da se postavimo i prema sebi i prema svetu. I naša je kulturna elita. I naša je sva kultura, nauka bila saznana na francuskim temeljima. Pa mi ni o tome ništa ne znamo.